Dragi moji blizanci, moji lepršavi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo blizanci. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već blizanci, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga blizanca koji bude gledao ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja to uvijek kažem za partnera blizanca, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvijek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da se mi bacimo na posao i da vidimo šta to moji blizanci mogu da očekuju ovih dana, sljedeće nedelje. Da vidimo. Spremni? Ajmo nešto pozitivno i dobro da naručimo. Jel može? E, da vidimo. Ha, opa, ovo je i tekako nego dobro. Četiri šta? Pa ovo je napredak, boljitak, progres. Ovo je znači nešto prelazi na sljedeći nivo. Prilika za to da se nešto popravi, ispravi. Prilika da mi napredujete. Bilo da je ovo vezano znači za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora da bude za sve vas samo romantično čitanje. Za nekad vas razmišljate možda i o preselenju. Ili planirate preselenje. Ili znači da malo preuredite dom. Neko renoviranje, isto tako znači za neke od vas, ali ovo je odlično. Četiri štapa je znači odlična pozitivna energija, stabilnost, za neke od vas neko familijarno slavlje, okupljanje, isto tako znači možda neka svadba, rođendan, krstitke, nešto tako za neke od vas. Imamo znači tu situaciju, isto tako ovo je blizanački plamen energija. Vi koji ste blizanački plamenovi, očekujte neka dešavanja, definitivno, da znate. Ovo je odlično, znači vatrena energija, možda imate posao sa nekim vatrenim znakom, ovan, lav, strelac, ili imate vi negdje u natalu podznak, mjesec, Venera, u nekom vatrenom znaku, odlično, 10 štapa, bravo, nakon 10 štapa. Znači, ovo, bome, ovo ste vi htjeli, željeli dugo, dugo vremena, ovu promjenu, znači, ovo napredovanje, ovo znači, šta god to za vas predstavljalo, vi već znate, da se nešto popravi, da znači nešto pređe na sljedeći nivo, možda isto tako, vi koji ste u braku, u dugim vezama, imali ste baš težak period, puno problema, izazova između vas, znači, puno nekih svađa, puno svega, evo 10 štapa, ovo je kraj, imamo ovdje uopštenu energiju 4 štapa, znači, prilika da se popravi, prilika da se ponovo zbližite sa nekom osobom, ukoliko to želite, paž, štapa, dobre vesti, sve ste mi u štapovima ovdje, što imamo još, 3 nakon dana slomljenog srca ovdje, aha, pa 8 novčića, puno posla, isto tako, obaveza ovdje. Da vidimo šta se tu još dešava. Ha, 9 štapa, zid. Što ste, sve smo u štapovima ovdje, cijelo čitanje, ha? Vatreno, ovo je nešto što znači, u vama budi strast, ta pomisao, ta ljubav, ta osoba, znači, taj posao, taj hobi, šta god to preselenje, šta god to bilo, ali nešto znači što vam je jako primamljivo, nešto vas uzbuđuje tu jako, jako. Sve ste mi u štapovima, 9 štapa, znači, ha, da, nema više po starom, nema 9 štapa, 10 štapa, znači šta je ovo? Definitivno, znači, vi ste ovdje svoju lekciju naučili, položili ispit, što bi se reklo, zbog toga, sada je prilika da se nešto poboljša. Isto tako, ovo je unutarnji balans, ako vas je nešto mučilo, ako, znači, isto tako ste, možda za nekad vas puno ste, dugo ste patili zbog nekoga, konačno da iscelite, konačno znači da nađete taj unutarnji balans, mir, ravnotežu, znači imamo i tu situaciju ovdje, što imamo još, ha, mjesec, imamo opet ta neizvesna energija, opet to nešto sakriveno, opet znači imamo neke tajne ovdje za neke od vas, mjesec, znači velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za ribu, nešto je sakriveno, nešto je tu, znači, nešto je tu neizvesno. Isto tako, kao što sam rekla, za nekad vas imam ovdje čak i tajnu vezu u pitanju. Ili ste mi vi, duše moje, u toj energiji. Znači,
nešto je neizvesno još uvek, ili čak vaše emocije ovde ne znate, još uvek možda niste doneli neku odluku u vezi neke osobe. Imamo i tu ovde situaciju. A isto tako, za neka od vas imate posla sa nekom osobom koja je jako misteriozna ovde. Nikad ne znate na čemu ste sa tom osobom. Šta je ovo pet pehara? A mislim sa pet štapa, pet pehara imamo ovde. Znači, ha, neko vas je razočarao. Definitivno imamo ovde situaciju. Možda ste mi sada u toj energiji. Znači, nešto se ovde desilo. Ali dobro je, pošto imamo ovde za uopštenu energiju četiri, znači četiri štapa. Isto tako, četiri štapa ponekad predstavlja pomirenje za neke od vas. Evo, ako imate sada neku, kao da imate neku osobu, ne verujete im baš ništa, neku, i za druga od vas neku neizvesnu situaciju, imamo znači i tu situaciju, a tužni ste, razočarani, neko vas je vrlo moguće i nešto, i ko što sam rekla, razočarao, ali dobro je, pošto imamo 10 štapa, znači kraj toga, ok? Ajde da vidimo, da mi to pokrijemo, 9 štapa. Evo, sve će to da bude 5, duše moje, imamo ovdje zvezdu, ok? Kako ja to kažem, strelski, sve će to da bude 5, bit će. Evo, imamo ovdje zvezdu, velika arkana koja poručuje na pravom si putu, samo napred. Želja će da ti se ispuni, šta god ta želja predstavljala ovdje. Za svakoga će da bude drugačije, pošto ovo su kolektivna, generalna čitanja, može da ide na puno strana. Vi već prepoznajete ako ste se pronašli u ovom čitanju, ako je znači ovo vaša priča, ali evo, isto tako, isceljujuća energija. Evo, za neka, kao što sam rekla, za nekad vas vaše konačno isceljenje, da pustite neku tugu, patnju, koju dugo, dugo, dugo nosite sa sobom za neka od vas. Znači, imamo i tu situaciju. Velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za vodoliju. Možda imate posla sa vodolijom. Tri štapa, aha, čekate mi ovdje nešto ili nekoga, aha, ali i manifestirate neki, važan cilj. Ovdje, imamo i tu, znači nešto što vam je toliko važno. Vi već znate šta, evo, stižu dobre vesti. Da znate, imamo ovdje definitivno, znači stižu dobre vesti. Stižu te vesti koje čekate, stiže ta poruka koju čekate, znači stiže to vesti o tome što vam je toliko važno. Za što god je to vezano, ili tu neku osobu, definitivno da mi znate. Kralj novčića imamo ovdje. Zemljana energija, možda imate posla sa nekim zemljanim znakom, isto tako jarac, devica ili pik, ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec Venera u nekom vatrenom, izvinite, zemljanom znaku, isto tako. Ovo je jako dobro, ovo je jako dobro za posao, duše moje, kao što sam i rekla. Vi koji ste fokusirani na posao, na karijeru, pa možda ste imali neki cilj, ste si postavili, pa nikako da dođe više taj, da se nešto ispuni, da vidite konačni rezultat, da vidite znači neki pomak, nikako, znači i novac konkretno za neke od vas. Bome ovdje, bome, stižu dobre vesti neke, stiže taj novac ako ste čekali, znači stiže taj rezultat, da znate, ok, samo napred. Da vidimo, za neko od vas imate posla sa nekom osobom koja je jako uspešna, financijski dobrostojeća, isto tako, znači za neke od vas, a za, ko što sam rekla, za neko od vas i neko je i zauzet ovdje. Ajmo dalje, mjesec. Ili vas to vaš muž, žena muči toliko, znači ovdje je nešto tu bilo, nešto, ovdje je hronično nezadovoljstvo, dugo vremena se to već vuče, taj izazov koji imate, problem, razočaranje, iznova vas ovdje neko razočara, znači iznova ono, više ne vjerujete, više ništa, vidite imamo 9 štapa, koliko situacija ovdje već bilo, pa 5 pehara, pa mjesec, znači, vrlo moguće mislite da nešto krije neka osoba, ta vaša osoba od vas. Aha, čika hermit, imamo ovdje mjesec, pokrivamo, imamo ovdje ribu, raka, imamo ovdje isto tako, znači i devicu, što imamo još ovdje, 6 pehara, kako ste povezani sa ovom osobom, ja, kočija imamo ovdje isto tako, znači rak opet, ko što sam rekla, vi koji čekate neku osobu, vi koji čekate da se nešto pomakne sa mrtve tačke, da se neko vrati, pojavi, javi, ili
te vesti, znači za neke od vas, evo, definitivno neko iz, vidite, iz ove energije, totalno kontra imamo ovdje, iz pustinjaka, evo, dolazi kočija ovdje, akcija, pokret, i neko, znači, sa kim ste već imali puno situacija, definitivno, ili je to tajna veza, kao što sam rekla, ili ova osoba, imate osjećaj, možda zbog toga i svađe su ovdje bile, da nešto krije od vas. Imamo i tu situaciju za neke od vas. Definitivno, za neke od vas imate i dete sa tom osobom, znači ili decu, ili ta osoba ima dete, decu sa nekom drugom osobom, imamo ili vi možda, znači imamo i tu situaciju. Bože, a ovdje je kraljica novčića, tamo pre kralj novčića, kako ste povezani, ovdje 6 pehara, imate dogovor duše sa ovom osobom, ovdje mjesec, znači jako ste povezani, čak kad ne pričate sa tom osobom, evo prilika da popravite taj vaš odnos, vezu, brak, znači prijateljstvo, čak može da bude ovo i vaše dete, duša moja, ako imate veću decu, pa je bilo puno svega, puno, znači, problema u odnosu. Za neke od vas imamo, znači, tu situaciju, prilika, kogod da je ta osoba za vas, ili je to na poslu, napredak, boljitak, znači, šta god, za šta god je ovo vezano, prilika, duše moje, nakon 10 štapa, konačno, znači kraj tog teškog perioda, evo prilika da mi, da mi popravite, da mi uživate, vidite ove sveće, je zen, relaks situacija, energija, tako da, da mi popravite, znači da mi uživate konačno, da mi se smirite, da mi jednostavno, znate ono kada nakon dugo je bilo teško, pa konačno kada je kraj tog perioda, pa ti konačno, znači, konačno ti bude ono olakšanje veliko, osjetiš, hvala Bogu, evo, ovo je završeno, ovaj teški period je iza mene, što god taj težak period značio za vas, vi već znate, duše moje, prepoznate ako ovo sam pričala vama, i totalno kontra, ovo je smirujuća energija, opuštajuća energija, znači, ono kad se smiriš, primiriš, sad je dobro. Sad sam dobro, sad sam ja dobro. Wow, divno čitanje imate. Ajmo dalje, 5 pehara. Evo, ovo ste čekali. 7, vidite ovo, 7 novčića. Nešto ovdje čekate, nekoga čekate. Promjenu za neke od vas, vesti za neke od vas. Isto tako, za neke od vas čekate vesti vezano za neku nekretninu, nasljedstvo. Isto tako, znači, za neke od vas. Ha, luda, imamo ovdje novi početak, imamo i ovna. Evo opet 10 štapa. Vidite, ova luda je totalno okrenula leđa 10 štapa. Ne treba vam, pustite teret prošlosti u prošlosti. Za neke od vas, to je isto tako, kao što sam rekla, neka tuga koju dugo u sebi nosite, pustite to u prošlosti, ne treba vam više, ok? Što god da to je, znači, da li ste spremni, znači, duša moja, da li ste spremni da budete u ovoj energiji, da odložite te neke emocije, za neke od vas strah, patnju, zamere za neke od vas, da li ste spremni da odložite, pustite i date novu šansu da krenete ovdje iz nule sa nekim, što god to za vas značilo? A? Da li ste spremni za to? Pošto jedino na taj način može, znači, jedino na taj način da ne bude onda kod prve svađe, ti si meni to uradio, ti si meni ovo uradio, ti si meni ovo, ja tebi zameram ovo, ja tebi zameram ono. Znate, da li ste spremni da ne možeš to da zaboraviš, ali da oprostiš, da li ste spremni za to? I da napravite ovdje, mislim, to nije, naravno, to nije jednostavno i lako, ali znači na taj način jedino može ovdje da se dugoročno uspe. Kome god ovo, znači, sa kim god se danas ovdje povezujem, što mu, evo, snaga. Da, za ovo je baš potrebna hrabrost. Evo kako ide jedno sa drugim, vidite. Za ovo je potrebno hrabrost. Definitivno da se ovo uradi. Da budete snažni, jaki, da budete čvrsti, da budete hrabri. Pošto, evo, vidite, snaga ima lavlje, otvoreno, snažno, hrabro srce. E, baš to hrabro srce. Ali vi to možete, duše moje. Možete vi to. Ok, pošto evo rezultat će da bude 4 štapa, da znate, da vidimo, možda imate posla i sa lavom ovdje, evo neka ponuda ovdje stiže, da vidimo ove, imate prelepo čitanje.
Eye on the prize imamo ovdje. Ha, neko ima isto tako, duše moja, znači neke planove sa vama. Neko je rešio da vas želi. Neko je rešio da želi da budete deo njihovog života. Neko ima velike planove sa vama, da znate. A bome isto tako, vi za koje je ovo poslovno čitanje ili za šta god da je, za šta god da je vezano. Znači imajte fokus na cilj, na konačni rezultat sa zvezdom ovdje, ok? Nemojte da razmišljate usput o problemima, o mogućim problemima, nego fokus na rezultat je ovdje savjet. Ajde još jednu. Helping others, možda vi pomažete, volite da pomažete drugima, možda znači vama neko može da pomogne, isto tako sa nekim savjetom za neke od vas. Ajde još jednu. Možda će vas ljudi da vas traže za neku pomoć, znači evo, Bože, šta sam ja pričala, ne mogu da verujem kad to tako se desi. Obožavam kad se ovo desi. Letting go of old wounds. Pustite 10 štapa. Te emocije, zamere, teret, ne treba vam. To samo vodi u bolest. To vam ne treba, duše moje. Pustite. Napravite mjesta za neke od vas. Vi znate da li sa tom osobom, situacijom ili vi želite totalno da uzmete, što bi ja rekla, novu knjigu. Za neke od vas, totalno da promenite, da totalno, znači, idete u susret. Vi već znate, ako vas priziva, doziva neka nova energija, znači neka krupna promjena bez ljudi iz prošlosti. Za neke od vas imamo i tu situaciju. Idite za tim, ali pustite ono što je bilo u prošlosti. Ne treba vam da unosite. Okay? Napravite mjesto, oslobodite ruke za as štapa. Evo, letting go of old wounds piše ovdje. Znači, pustite te stare rane, emocije. Inner strength. Bože, i ovo smo pričali, snaga. Imate snagu. Možete vi to, duše moje. Okay? Ajde, još jednu ovu. I onda nam je dosta. Exotic, oh la la, neko znači u vama prepoznaje nešto drugačije, nekome ste jako, jako privlačni. You are so unique and sexy. I love your differences. Evo, upravo sam vam to rekla, znači tako si, u tebi vidim, dobro, svi smo mi unikati, naravno, svi smo mi jedinstveni, ali neko u vama prepoznaje nešto drugačije, jako, jako ste seksipilni, znači nešto u vama je drugačije nego u drugima. To neko je pronašao u vama, da znate. Karmic partner imamo ovdje. I'm shackled down with right now, but I want to be free. Za neke od vas, vi koji ste, evo karmička veza, za neke od vas, vi koji ste u tajnim vezama, ovdje neko poručuje da planira sa vama. Znači, trenutno nije pravo vrijeme, ali da planira da bude sa vama u budućnosti. Da znate za koga god je ovo sada bilo. Evo, ja sam vam prevela što ovdje piše. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne. Uživajte lepršavi i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.